Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Ukoliko ste prvi put na mom kanalu, moje ime je Milena i hvala vam puno što ste tu i što me gledate. Što se tiče današnjeg videa, moram da priznam da sam sama sa sobom obavila jedan monolog pre nego što sam počela sa snimanjem ovog videa. Onako, preslušala sam se šta to želim da vam kažem, zato što sam video iz ovog serijala koje ću sada snimiti vezano za učenje, za motivaciju i slične stvari podelila na nekoliko, da kažem, videa, pa mi je bitno da se u svakom videu držim teme i da budem što preciznija, a da ne traje video, ne znam, 3 dana. Tako da se nadam da ću u tome uspjeti. Pre par dana sam na Instagramu podelila sa vama to kako ja učim, tačnije pokazala sam rečnike koje ja koristim za učenje nemačkog jezika i tu sam neke sitnice onako usput ispričala i stiglo mi je dosta poruka. Moram da priznam da je broj poruka što se tiče ove teme do sada nekako najviše, tačnije najviše poruka sam dobila sa pitanjima vezano za temu učenja, motivacija, lični razvoj i slično. I u suštini su pitanja bila slična, ali sam mogla da ih grupišem na nekoliko videa. Danas krećemo sa temom motivacije i ti neki početci, ajde da kažem, kada je u pitanju učenje. Ovo može da se odnosi i da se preslika na bilo koje učenje. Ja ću se više bazirati ovdje na učenje nekog jezika, konkretno nemačkog, jer sam trenutno u toj situaciji i mogu o tome da vam pričam, ali se ovo stvarno odnosi na bilo koje učenje. Što se tiče motivacije, ja mislim da je to stvar koju svako mora sa sobom da reši, da to nekako da je individualna stvar i to ide iz vas. Ja sam neko koji je izuzetno ambiciozan i koga pokreću te neke nove stvari koje mu se dešavaju u životu i imam tu potrebu da budem nezavisna na bilo koji način. U ovom slučaju nezavisna podrazumeva da naučim nemački jezik da bih mogla da se bez ičije pomoći snađem u svakodnevnim situacijama i u situacijama koje su malo ozbiljnije. To je jedna od stvari zbog kojih sam se ja onako baš aktivno upustila u učenje nemačkog jezika. Tako da mislim da je to bio moj pokretač, da ja kada sam ovdje došla, odmah sam počela da učim i odmah je krenuo kurs, ali tu je bila moja prekretnica jer sam ja u tih prvih par mjeseci, 2-3 mjeseca, vidjela u stvari koliko sam nemoćna bez jezika. Iako, naravno, vama kada odete do prodavnice nije vam potrebno da znate ne znam nijakoje stvari. Za neke osnovne životne situacije vam možda čak i nije potreba nemački, ali za neke malo ozbiljnije ili ukoliko želite prosto eto da se osjećate slobodno, morate da znate jezik u zemlji u kojoj živite. I to je bila jedna od stvari i to je bila moja motivacija. E sad, to morate sami sa sobom da sednete, da skuvate jednu ogromnu kafu i da stavite na papir šta je to što vas motiviše i zašto želite da postignete neki cilj. Pre nego što dođemo do toga kako da se držite toga, bitno je da znate šta želite i zašto to želite i da to sebi svakodnevno ponavljate, sve dok bukvalno dok ne budete toliko okupirani tom željom, da vam posle to bude ono samo čekate svaki naredni dan da nešto novo naučite, da unapredite svoje znanje, da vidite prve rezultate i slično. E sada kada onako sami sa sobom porazgovarate, prvo na temu toga šta želite i zašto to želite, mislim da je jako bitno da prihvatite da ne može sve to preko noći. Znači, ta neka vaša početna motivacija, svako, znam da kad vam je nešto novo, većina nas ima onu želju da uči, to sam baš i dobila i poruku, imam onu želju, krenem da učim i samo tolike želje sagorim. Mislim da je tu problem taj što mi mislimo da moramo sve odmah. Ja sam prva ta koja je izuzetno nestrpljiva. Kod mene, ako nije odmah, onda sam ono u fazonu, a kad će, a što neće danas, ja ne mogu, i onda sam ono u fazonu, ma, odustaću od toga. Ovim korakom u mom životu, ovim iskustvom, sam naučila da moram da budem strpljiva i da stvarno da je za neke velike stvari, velike promjene, da je potrebno vreme. Za učenje jezika
je potrebno vreme, zaista. I to ne par meseci, nego par godina, više desetina godina. Bitno je da prihvatite da bilo koji jezik ne možete da naučite odmah, niti, mislim, ukoliko ste možda neviđeni talenat što se tiče jezika, možda i možete samo brže da savladate, ali vam je svakako potrebno vreme. Bitno je da prihvatite da, da nećete na početku, možda ni kroz par godina, pričati jezik kao neko koji je ovdje rođen. Možda i hoćete, ukoliko opet kažem imate talenat, ukoliko imate ogromnu i želju i volju koliko radite, možete vi to da postignete, ali je bitno da budete sami sa sobom u miru, da je skroz okej ako to ne postignete i da je skroz okej da vam treba malo više vremena. Ja sam recimo svesna da ja nikada neću pričati nemački kao Mario koji je ovdje rođen, koji mogu da kažem ovo njemu materni jezik i ja sam skroz okej sa tim, ali nisam okej sa tim da ne dam sve od sebe da izvučem svoj maksimum. Tako da mislim da je jako bitno da kada prihvatite da prosto nećete možda to odmah moći, da isto tako bodrite sebi i da kažete sebi da ćete svakoga dana ili sa svakim novim naučenim dati, tačnije, da ćete svakoga dana dati sve od sebe da budete bolji i da napredujete u tome što radite, u ovom slučaju u učenju nemačkog, ajde, ili bilo kog drugog jezika. E, sada, kada prihvatite to, isto je bitno da prihvatite i da shvatite da smo svi mi individualni i da ukoliko je vašoj drugarici bilo potrebno 3 mjeseca da savlada neko gradivo, možda ne znam, A1 nivo, ili koliko je bilo potrebno, ne znam, pola godine da se osjeća skroz slobodno da može da priča i da komunicira, ne mora da znači da neće ni vama, a možda ćete to vi čak i brže da prihvatite. Ali isto ljudi tu odustaju kada krenu ono da uče i prosto eto, ne ide najbolje, ne snalazi se, onda oni tu odustanu jer se osjećaju onako da li to ne mogu i osjećaju se verovatno onako u fazonu džaba se trudim, taj trud se neće isplatiti. Verujte mi da će se svaki minut uložen u to da učite jezik isplatiti. Verujte mi, kad ta će se isplatiti. I najčešće će se isplatiti brže nego što mi to mislimo i očekujemo. Oprostite ukoliko mi je malo crven nos. Ne znam šta mi je. E sad, isto je bitno da kada krenete sa učenjem, kada krenete u to neko novo iskustvo, da budete realni po pitanju planova. Bilo bi najbolje, ono je ono što ja uvijek radim. Ja za sve radim, to je jedan milion onih planova i planera 3-4 trenutno i sve to onako pišem i baš sam ažurna po pitanju toga. Ali stvarno mislim da je bitno da napravite onako plan, ali iskren plan i realan, najrealnije mogući plan što se tiče vašeg učenja. Ukoliko je pohađate neki kurs, onda se nekako orijentišite prema tome. Da li ćete dati sebi, ne znam, 3 mjeseca da položite, ne znam, recimo A1 nivo, ili 6 mjeseci da položite ceo A nivo, ili koliko god, mislim, to ćete morati vi sami da prosto sebi zadate, znate, vi najbolje znate u kojoj ste situaciji i gdje se nalazite, i budite realni. Ukoliko imate previše obavezu u toku dana i znate da ne možete da odvojite dnevno 3 sata da učite, krenite sa pola sata. Jer će vam to mnogo više značiti nego da uopšte ne učite ili da prva tri dana trudite da učite po 3 sata i da pregorite. Da budete u zonu, ja ovo ne mogu, meni treba vreme za još neke druge stvari, ne mogu ovo da stignem, i ljudi tu isto odustanu. Odustanemo kada shvatimo, kada previše sebe forsiramo, da onako sebi nekako zacrtamo neke nerealne planove, nerealne ciljeve, i onda se u prvih par dana toliko damo u sve to, onda vidimo da nemamo neki izlaz, da prosto to ne ide i onda dignemo ruke. Tako da je jako, jako, jako bitno da budete realni. Kod mene ne pali to, nemam vremena, nego su meni to,
to su meni izgovori i mislim da prosto nisam u situaciji da imam dete da sazna kakva je to obaveza, ali sam zato na kursu imala ženu koja je živjela sat i po vremena od Beča, koja ima dvoje dece, koja se budila, ne znam, na primjer u 5, znam da je baš rano se budila, vozom je išla naravno do kursa, u vozu je učila tih sat i po koliko god, kad je došla kući još sat i po, onda je bila slobodna za svoje decu. Možete sve, samo jako bitno, jako, kako ćete se organizovati i kako ćete prioritete posložiti. Znači, kako ćete stvari posložiti po prioritetima. Ukoliko vama prioritet trenutno nije da naučite jezik, nego ga samo onako usput nešto učite, prosto možda nećete tako brzo vidjeti rezultate ili se nećete dovoljno tome posvetiti, ali onda prosto nije do jezika ili do ne znam, možda nije do načina na koji vama profesor predaje ukoliko ste na kursu, nego je prosto do vas. Morate isto uložiti vreme. Nije bitno, opet kažem, da li pola sata ili tri, ali da bi napredovali i da bi vidjeli neki rezultat, morate stvarno uložiti vreme i prosto tu nema govora, neće vam pasti sa neba. Sigurna sam da svakog danu, koliko mu je to prioritet, može da odvoji sad vremena za to. Pola sata ujutru, pola sata uveče ili kako god, ili ne znam, dok su u prevozu ili tako da hvatate neke cake, sigurna sam da može i iz iskustva ljudi oko mene znam da to sigurno može. Isto je jako bitno da svaki rezultat koji postignete da negde beležite, da pravite sebi onako možda neke kartice ili da zapisujete to sebi, da bi bodrili sebe. Jer pogotovo na početku teško je kada ne znate jezik, ne znate ništa, krenete i uopšte ne znate gde ste. Da li ste vi nešto savladali ili niste? Da li je to dovoljno, da li nije? Nekako ste baš izgubljeni, zato je bitno da recimo ukoliko se, ne znam, snađete, ukoliko se nađete u nekoj situaciji i uspete da se snađete bez ičije pomoći, da budete ono bravo svaka čast da to zabeležite. Ukoliko uradite nešto što do tada niste mogli ili znate da bez jezika ne biste mogli, da budete ono zonu ponosni na sebi, da to zabeležite, zato što će vam to biti motivacija za naredne dane kada možda niste dovoljno motivisani. Kada recimo se probudite i toga dana je toliko tmurno, recimo meni je tako, kada je tmurno i kada mi se ništa ne radi, samo se prisetim onoga gde sam bila, gde sam sada, nije ošte bitno da li ste na početku svakako i 5 dana da ste pre toga učili, setite se samo koliki ste napredak za tih 5 dana imali i obećam vam da ćete odmah dobiti i vratiti tu motivaciju koju ste imali pre toga. E sad, rekla sam vam da je bitno isto da se ne poredite sa drugima, da je svako od nas individualan, ali isto ono što je meni pomoglo i što meni pomaže jeste da ja na druge ljude gledam kao na ogromnu motivaciju. Moja drugarica Teodora, kada je krenula na kurs, ona je pre toga u Srbiji učila, završila taj jedan nivo, A1, tako da je ona kad je krenula, ona je krenula više kao da bi obnovila. I ja sam krenula ne od nule, jer sam ja učila nemački kroz osnovnu, srednju fakultet, ali to uopšte nije bilo dovoljno, tek kada sam ovdje došla videla sam koliko ne znam. I ja sam za prilike mjesec i pol dana postigla ono što je ona mjesecima unazad postizala, a to je samo zato što mi ona bila ogromna motivacija. Ali ne na loš način i da sam ja u njoj videla konkurenciju ili da sam je mrzela, nego mi je bilo ono fazonu, čekaj, ako je mogla ona ili bilo koja druga osoba, ne razumim zašto ja ne bih mogla, to mene radi. To je mene radilo kroz srednju školu i kroz osnovni, kroz srednji, kroz fakultet, kada vidim da je neko postigao neki rezultat, da je u nečemu dobar ili nije bitno da je nešto uspeo što bih i ja voljela, onda ja vidim u tome ogromnu motivaciju. Tako da, isto bi, ono, to je jedan od, daj da kažem, eto, predloga. Nađite nešto ili nekoga za što ćete se držati ili postavite sebi neki cilj. Recimo, ne znam, da za godinu dana, primjera radi, sad mi je palo na pamet, pošto ono, morate da produžite vašu vizu i hoćete da tada odete sami i da budete sigurni da ćete to uspjeti. Znači, verujte mi, godinu dana prođe ovako, a vi odete tamo, ostvarite vaš cilj i budete ono u fazonu, sada bih 7 puta više učila, ono, koliko sam motivisana i koliko mi je sve ovo dobro prošlo.
Mislim da sam vam na prilike onako rekla te neke osnovne stvari što se tiče motivacije. Najbitnije je da tu motivaciju i taj početak nekako prebrodite. To ćete uspjeti tako što ćete, pre svega morate sami sebe motivisati i što ćete se držati te rutine. Bitno je da imate rutinu, da nekako sebi stvorite sistem u toku dana šta ćete raditi u toku dana ili kako vi već napravite sebi plan kada ćete učiti i da se u početku prvih mjesec, dva držite toga striktno. Koliko god vam je teško, makar nekada je neke druge obaveze stavili po strani, ako vam je to prioritet, držite se tog učenja, držite se tih sat vremena u danu koje ćete iskoristiti za učenje ili za što god, da ste postavili kao cilj, jer ćete time stvoriti rutinu i naviku i svaki sljedeći put će vam biti prosto kao normalno da to treba da radite i da odvojite vreme za to. Eto, ovo bi bio video onako sad o motivaciji, onako brzinski. Ovo je stvarno, razmišljala sam šta bi vam rekla i šta je onako za početak najbitnije. Mislim da sam stvarno rekla neke stvari za koje ja smatram da su bitne. Naravno, opet kažem, o ovome možemo da pričamo. Znači, ja bih voljela da imam sad onako ono, da se uključim live i da mi sad tako ćaskamo jedno 3 sata, jer stvarno u 15-20 minuta ne može da stane sve što hoću, ali ovo je neki početak. Naravno, sad idu vidi i dalje vezano za to, za učenje konkretno i za slične stvari, također vezano za to da li sam pre za neki individualne časove ili za neki kurs, sve vas to čeka u narednim videima. Pišite mi kako vam se svidio ovaj video, da li neki od ovih, da li ste i da li ćete neke od ovih savjeta usvojiti i obavezno ono što bih stvarno volila jeste da napišete vaše iskustva, savjete, šta vas motiviše, šta vas pokreće, kako ste vi eto taj početak prebrodili i slično, i eto da budemo jednim drugima motivacija i sve što naravno drugo želite pišite mi, radujem se da čitam vaše komentare i da se čujemo. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao!